pokrivača za gornju ili donju? Pa Ivana, to je bilo 2021. godine, tako da imam priliku i potrebu da imam amneziju i ne mogu gledaocu šta da objašnjam. Ako mu nije jasno, postoje lepo klipovi na YouTube-u, kuca pa pogledam. A Sanja, moj ti je prijateljski savjet da ne iritiraš gledaoca, oni što se zinate krenu da kopaju. Inače to nije gledaoce, to je postavio jedan gledalac. Tako da ja odgovaram baš to gledaocu. Dobro, Sanja, ja znam koliko pitanja je stiglo, a koliko nije postavljeno. Ja ti kažem prijateljski, ti kako god želiš. Pa dobro, Ivana, ja odgovaram na način na koji ja želim. Da ima lepo klipove i da pogleda, daj, bit će mu jasno. Hvala. Izvoli, Aljuše. Gornju ili donju, pitaju. Sad bi ja krenuo tu da se nešto kunem i ovo, ono. Nikad me nije pipnula za polni organ. A ti nju? Evo, ja odgovaram na pitanje sada. Što je njoj postavljeno pitanje? Nije me pipnula za polni organ. A da li si ti nju? Ja odgovaram na pitanje. Pa evo, ja ti postavljam novo. Neću odgovoriti. Neću, dobro. Izvoli, Marija. Ko laže? Ko laže? Ne, ti... Sad lažem što sam rekao da me nije pipnula za polni organ. Tako, kad pričaš Janjoši, ja ne znam kad si ironičan, kad se zebavaš. Jebote, sunce, evo ja se kunem da mi poumru svi da je ona mene pipnula za... Ona rukama da me pipnula za polni organ. E, to je dobro, to je u redu. Evo, ona me rukama nikad nije pipnula. To je u redu. Evo, je Nora. Evo, nikad me nije pipnula za polni organ. Nije rukama. Da, nije. Pa nije ni ustima. Evo, ako je... Evo, treba ustima da govori. Evo, nije me nikad pipnula. Evo, ja kažem da me nikad nije pipnula ni ustima, ni rukama. Je li to dovoljno sad? Pa meni nije jasno. A šta onda znači? Evo, nije me pipnula rukama. Je li bilo rukama češnjelj? Ja sam odgovorio da me nije pipnula. A šta ti onda znači intimno? Pa vratno misli rukom da je ja... Pa evo, kaže, nije je pipnula. Marija, sad će prema pitala Ivana, a ti nju? On je rekao, neću da odgovorim. A, dobro. E, dobro. Ja sam njemu ne treba da se postavlja uopšte. Pitanje za Maju. Majo, ogovor...